prigovora ili tako nečeg slično. Lauge, brani Stanić! Bravo majstore! Mislim da smo sjajno izvršili pritisak, ostavili najmlađe igrače na terenu u situaciji da mu se učini da ima šansu da šutne. Stanić je to bio spreman i sačekao i mislim da smo odigrali jednu sjajnu odbranu. Treba nam isto takav napad. Da, 15. odbrana Darka Stanića. Mislim da će Vujin ponovo šutirati, nešto ga Čutura gleda, nešto se dogovaraju, ajde da vidimo. Možda su se dogovorili za neku igranu akciju. Čutura, Vujin, Ilić, traži Ilić Vujina, ide Vujin, ohrabrio se Vujin. Mislim da je sada u onoj svojoj čuvenoj seriji. Da vidimo da li će opet na njega lopta ići. Čutura, Hansen ide na Vujina naravno. Ilić, opet Vujin i brani Cleverly, neverovatno. Ne, nogom je igrao Hansen. Dobro je, nogom je odigrao Hansen. 3 minuta još. Sada bi gol došao kao poručen na 2 razlike. To se čeka i Vuković traži timeout. 3 minuta pre kraja. Da li je ovo pravo vreme ili možda trebao sačekati još možda onih posljednji minut? Teško je naravno reći. A uvek možemo da diskutujemo o tome, ali mislim da je zaista pravo vreme da... Ajde da čujemo, da. Namestimo dosku između 2 i 3. Doska između 2 i 3. Iz trojke levo, ukrštanje za Marka. Znači iz trojke levo. Ako si ostao spod širokoj probide u X-a. Ako nema Marka šut. Trojke levo, ukrštanje za Marka. Ja ukrštam za Marka. Polako, čekaj. Šta je Vuković tražio sada? Pa da urade isto ono što su do sada radili, ali na suprotnoj strani, da ukrste za Marka Vujina, da Pijute bude na suprotnoj strani i da ukoliko oni krenu ka njemu, onda proigraju Toskića na levu stranu ili Toskića. Ali htio sam da kažem da samo da je ovo trenutak kad se utakmica lomi i da ukoliko uspemo da se smirimo, što je jako važno, da budemo strpljivi, da se organizujemo, da postignemo ovaj gol, mislim da će čak i jedna Danska teško u zadnjih 3 minuta uspjeti da stigne tih 2 gola razlike, ali vidjet ćemo. Ajde da vidimo, rukomet je nepredvidiv sport. Čutura, Vujin, Ilić, Nikčević, ide Ilić na srednjeg. Otvara mu se prostor za Vujina. Sada je vrlo teško. Odlično su bacio Čutura, gol! Ovo nije bilo dogovoreno, ali nema veze. Idu Danci, brzi centar, Lindberg, Mogesen. Odličan šešun na Hansenu. Zadržali smo njihovu kontru, 24-22, još 2 minuta i 10 sekundi. Sad se treba čuvati isključenja. Manojlović i Topt Hansen konstantno u duelu i verbalnom i fizičkom. Sada bi Vuković trebao verovatno Manojloviću da kaže da slučajno ne nasedne na neku provokaciju, jer sada bi isključenje značilo isključenje do kraja utakmice. Nikola je dovoljno inteligentan i dovoljno iskusan da neće sigurno to uraditi. Ma namazani su Danci svim bojama, vidite kako je Čutura utrčao i to u trenutku kada nam je propao onaj dogovoreni napad. 2 minuta i sekund do kraja. Malo pa smo govorili da nam je čudno što Vibek nema reakciju, pa ovo je situacija kad je on nervozan, pošto znam, igrali smo puno puta jedan protiv drugog i kada je ovakav, to znači da je nervozan. Kada je ovako miran, tako je. Onda dobro je. Markusen u igri. Mogesen, treba zatvoriti ovog igrača treba zatvoriti, stativa, ali faul nad Hansenom. Treba igrati sada na Hansena jer on je čovek koji preuzima odgovornost u ovoj situaciji. Mislim da ostali teško da mogu da budu toliko hrabri i skoncentrisani. Vidjet ćemo da li će Vuković poslati nekog od igrača da bude flaster na Mikajlu Hansenu. On je velemajstor rukometa i pogotovo je opasan u ovakvim situacijama kada se odlučuje. Markusen, bravo Staniću, opet živa lopta. Rekao sam da ostali Danci nemaju jednostavno
ni samopouzdanje ni kvalitet za ovakav napad osim Hansena. Čutura, sada jedan miran napad, ali ne previše miran da ne bi uzeli loptu Francuzi. Vujin, pressing, Čutura, eno ga sam tamo na drugoj poziciji, Vujin, dobro je, minut 7 sekundi, gol rešava sve. Gol rešava sve, da vidimo, Vujin, Prodanović, samo ne probijanje, Čutura, Vujin je sam, prestup, bravo, prestup, ide vreme, još 50 sekundi. Sada nam je jedan timeout, dobro bi došlo, ali nema ga više. Sada će Vujin da odapne svoju bombu, pa šta bude. Na golu je Cleverly i dalje mislim da je Landin mnogo bolje rešenje, ali to je izbor Wilbeka. Nećemo da se bunimo, da vidimo. Ide Vujin, Ilić, sad će uzeti loptu. Brani Cleverly. Imali kontre, tu je Prodanović, bravo za Prodanovića i Nikčević hvata loptu za pobedu. Ali ajde da još ne prenaglim, 30 sekundi do kraja. Ilić, Toskić, treba napasti Dance, još 21 sekund, Čutura, Nikčević, prestup Nikčevića, ali ide vreme, još 12 sekundi. Mogesen će odmah verovatno šutirati, de Lindberg, Stanić brani, sve je gotovo, još 5 sekundi. Srbija je pobedila Dansku 24-22. Malo je reći bravo, momci. Velika utakmica, dva velika tima i ono što je najvažnije da smo jedan kompleks zvani Danska observirali i da pokazali da možemo da igramo sa svakim, zaista sa svakim na ovom evropskom prvenstvu i to je dobra najava za ono što nas tek čeka. Ovo je zanimljiv detalj, Vuković je zagrlio Wilbeka i to u trenutku kad je Wilbek krenuo na nekoga na našoj klupi, verovatno isprovociran, ali rekao sam za Wilbeka, on je čuveni trener, uzeo je sve što se moglo uzeti, ali ponekad je previše nervozan, sada nije mogao sportski da izdrži poraz i dobro što je Vuković reagovao. Evo sada Spasović pruža ruku Wilbeku koji to ne prihvata, ali nije sad to važno. Važno je da su naši rukometaši ostvarili fenomenalnu pobedu. Evo i Vučkovića koji onako na jednoj nozi prilazi ostalim sa igračima. Pravi rat na terenu, ali čini mi se utakmica koja je pokazala svu lepotu rukometa. Ja se slažem i mislim da su gledalci imali priliku da vide šta je ovaj rukomet današnji u situaciji da pruži. Ono što nam ova utakmica daje nam jednu mirnoću za drugi krug, za utakmice u glavnoj rundi i priliku da kao prvo plasirani dođemo u polufinale, što bi zaista bio šlag na ono sve što su razmišljali. A ja moram da kažem da jednom u ovakvom trenutku moramo da ostanemo čvrsto na zemlji. Naš prvi i osnovni cilj su kvalifikacije za olimpijske igre i kad taj cilj ostvarimo, onda treba da idemo dalje korak po korak. Samo mirno uz ovakav pionir i ovakve sjajne motivisane momke i stručni štab koji pripremamo zaista sve i mislim da ćemo to sigurno uraditi. Ovo što smo videli večeras je bila sjajna igra, čini mi se jedna činjenica da su svih 60 minuta odigrali na istom nivou, da jednostavno nije bilo perioda igre u kojem smo odigrali slabije, da nije bilo padova u igri, što je podvig protiv Danaca.